Dobroveče svima, dobrodošli. Mnogo vam hvala što ste došli. Meni je neverovatno da smo mi ovde, jer ja od starta zamišljam ovako nešto i potpuno puno mi je srce što ste tu. Tako da, thank you. Večeras, to je danas, sa nama su Nikola, koji je UX dizajner i trenutno freelancer, je li tako? Da. Tako je. Arsenije, koji ima, boga mi, bogato iskustvo iza sebe. Seven Bridges i tako dalje. Kako ti se zove sada firma? Orgnostic. Cool. I tu je s nama Dragan, koji je osnivač Super 8 agencije. Jel vi radite samo produkt? Tako pričam. Da, i mene verovatno svi već i znate. Večeras mi smo zamislili da pričamo o dve velike teme. Sad vidjet ćemo dok ćemo stići. Vi ćete na kraju imati opciju da postavljate pitanja, tako da razmišljajte o tome. Pa ćete dobiti mikrofon da vam svima bude neprijatno, a ne samo nama. Tako da, pre svega, dobrodošli moji gosti. Hvala. Hvala vam što ste se odazvali i što se sa mnom zajedno ovde časkate i eksponirate. Bolje vas našli. Thank you. Hvala ti na organizaciji svega ovoga. Hvala Iskri, hvala vama, publiku koji ste došli da nas gledate i slušate uživo. Ja. I hvala Podcast RS-u za ove mikrofone. Molim vas, jedan aplauz za Vladu. Sad smo potpuno fancy. Pa hajde da počnemo, momci. Ja bih krenula sa jednim pitanjem za sve vas. I to je negde goruća sada tema, jer mene jako puno ljudi pita gde, kako, gde da učim product design, gde da učim UI, UX. A ja ne znam šta da im kažem, jer ja prvo sam učila i sve vezano za web od mojih kolega na poslu. Studirala sam grafički dizajn, kao i većina ljudi ovde. Sad mene zanima, momci, po vašem mišljenju, gde učiti? Odakle krenuti? Možda Nikola pre svega, jer on ima ideju neku iza sebe. Da, baš tako iza sebe. Pa ja sam pokušao nedavno da napravim kurs UX dizajna, ali nekako sam odustao u jednom momentu od toga. A šta znam, da postoji nekoliko kurseva koji se bave time i čuo sam raznolika mišljenja o kvalitetu tih kurseva. Neki ljudi su bili zadovoljni, neki nisu baš nešto spektakularno, ali sve u svemu najlakše je učiti na maternjem jeziku, u smislu što te neko onda lepo uvede u materiju i daje ti odgovore na mnoga pitanja koje se tiču lokalnog tržišta ili možda tak i nekih početnih koraka u smislu saradnje sa klijentima ili traženja posla, dok ovih nekih kurseva kojih ima online, možda je problem tu da ljudi ne znaju za koji kurs najpre trebaju da se odluče, koji će im doneti najviše znanja i koji će se možda najviše ceniti. To dosta često čujem da se ljudi razmišljaju da li će mu poslodavac potencijalni uzeti kurs koji je završio kao nešto validno prilikom... Stvarno? Pa da, čujem da ljudi imaju ta razmišljanja. Da li mu je to nešto značajno, da li će mu to pomoći prilikom zapošljenja, apsolutno preskačući činjenicu da to skoro nikoga ne interesuje ili možda i nikoga ne interesuje. Tako da, možda ako ima tih nekih lokalnih kurseva, to bi možda bio najiskusniji moment. Kako ste vas dvojica učili? Da, sad razmišljam sve vreme. Mi smo pričali o ovome danas kad smo kao... Kad ste se pripremali? Da. Kad smo, bili na pripremama. Ono što bi bila moja strategija danas kao 2022. što je bila i pre 12 ili 13 godina, jeste kao ukucaš taj termin koji te zanima, neću kažem u Google, ali u LinkedIn, nađeš ljude koje kao, ko se bavi UX dizajnom i pošalješ e-mail i kažeš, ćao, ja sam taj i taj, mene zanima to čime se ti baviš i kao, volao bi nešto da mi kažeš više, da naučim nešto o tome. Slično smo se Dragan i ja upoznali.
Tako da, ja sam uvijek njega nešto vukao za rukav, kao, hoću ja da me naučiš, ti si tu nešto, kao, znaš sve. Tako da, da, kurs, naravno, da, ima tona toga i na... Opa. Okej. Surprise! Wow! Ok. Ima tona toga na YouTube-u, naravno, ali slažem se da je ta lokalna snaga negde drugačija i potrebna. I to bi bio moj pristup, kao direktan pristup, pošalji taj e-mail, koliko god to bilo nekako sramežljivo i koliko god kao, nisam siguran da li će da mi odgovori. Što bi meni neko odgovorio ako ne znam šta ima. Arseniju, pošaljite mail njemu. Nemojte meni njemu, šaljem se. Tako da, eto, to bi bila neka strategica. Mislim, stvarno, mi smo baš dosta, neću kažem, navalentni, ali kao stalno govorimo, potenciramo to, daj ljudi, šaljite radove. Radove, da. Kritika, to mislim, možeš da izađeš samo bolji iz toga. Ali, što se tiče početaka, ja možda mogu da vam kažem koji je najteži način da krenete, pogotovo ako niste dobar dizajner kao ja. Ja sam se uvek kao fokusirao na zanat. Znaš, kao postani najbolji dizajner koji možeš i kao onda će sve biti okej. Šta god to značilo. Da, bukvalno, šta god to značilo. I onda sebe tako ubiješ u pojam da dostigneš neki svoj ideal, zakopaš se u neku rupu i kao stalno čekaš taj neki moment kad će nešto se desi da ti neko da neko odobrenje, kao da sad si dovoljno dobar, sad si spreman za posao. Ne postoji taj moment. Fokusiraj se naravno primarno na zanat, jer je u tom momentu tvog profesionalnog razvoja zanat je nešto što će da te, zbog čega će da te primete. A naravno, da kažem, možeš da skreneš pažnju na sebe, možda i sa nekim soft skillovima koji su kolaboracija, učenje, komunikacija razvijena, poslovna komunikacija i tako neke stvari. Ali da, primarno zanat, ali malo... Širi. Ne, nego kao pokušaj da ne poludiš od toga. Znaš, kao, ne možeš se javiti nekom ili prijaviti na neki posao dovoljno rano. Znaš, kao, odmah kreni sa time. Čim skontaš da možeš da napraviš nešto što bi neko moglo koristiti, to je moment da nudiš svoje usluge, odnosno sebe. Nice. Evo ja ću sada u vaše ime da uradim jedan EPP. Pošto ja mislim da je stvarno jedan od načina za učenje i ovo što sad mi radimo. Podela sa svojom zajednicom, sa svojim kolegama, kroz podcast, kroz priču, kroz meetup, kroz Instagram, kroz Slack, grupe, što god želite, što god vam prija i odgovara. Ali njih dvojica konkretno imaju podcast svoj koji se zove Zalet, koji je o product dizajnu, preporučujem toplo da poslušate, zato kažem EPP. Jer to stvarno jeste dobar način, pa mislim, nekako kolege smo u dizajnu, kolege smo u podcastu, bukvalno prelepo je. To stvarno jeste jedan od dobrih načina da se uči. Ja. Apsolutno, pa mislim, znaš kao, gde bi, verujem, bilo ko od nas bio da nismo upijali sve moguće, ajde kažem, besplatne, mislim, znaš, uglavnom je to sve besplatno kad neko tako nesebično deli znanje, malo je bahato da ne koristiš to. Sviđa mi se to. A što mislite o YouTube-u? Da, Nikola? Ja bih samo dodao ovo što je Dragan rekao, da što pre probaš sa poslom. Dosta mi se često dešavalo da me ljudi pitaju da li ja da se prijavim na ovaj posao, možda nisam dovoljno dobar, možda nisam dovoljno kompetentan. Zapravo prijavi se na svaki mogući posao i slaži u principu koliko ti moral i etika dozvoljava, a da ti dođeš u situaciju razgovora za taj posao, jer kroz sam taj razgovor ti ćeš da naučiš 300 stvari samo na konto pitanja, čak i ako se ispališ 10 puta i ako se izblamiraš, to je isto jako dobro za učenje. Mislim, samo nekako taj blam treba kod sebe isključiti. Da, isključiti iz tog procesa učenja, jer to je najbolji način, najbrži način da ti što pre skupiš sve informacije šta se traži od jednog budućeg
zaposlenog. Ali možda je to upravo prvi soft skill koji može ti bude od koristi, a to je da reformulišeš u glavi neuspeh. Da pristupiš zapravo tom apliciranju za posao kao dizajn vežbi. Aha, apliciram za posao, šta treba da se uradi, treba mi portfolio, treba nekom da se dopadnem, trebam da uradim to i to, da bi nekome privukao pažnju, šta god. I okej, probam, apliciram i naučim zašto to ne radi i onda iterišem i u nekom trenutku će jedna verzija tog portfolija, CV-a, šta god, da krene da radi. Onda moraš da ukapiraš zašto to radi i da se snalaziš kad te neko pozove na razgovor, zapravo to je sad kao druga strana problema za rešavanje, ali isto to. Bitno je da skontaš zašto nešto radi, zašto nešto ne radi i kako da menjaš. I samo iteracija, nema druge. Ali, moram malo da kontriram, sve stoji. A najveći faktor će možda imati sreće. Da. Dakle, budi na pravo mesto u pravo vreme, poznaj prave ljude, to će verovatno biti mnogo veći faktor od toga koliko ti je dobar prvi portfolio, jer nije dobar. Prvi portfolio nikome nije dobar, ako ga uopšte imaš, mislim. Nijedan portfolio nikada nije dobar. I nikad nije gotov. Nikada. Ali, mislim, meni je recimo zanimljivo tako kad mi priđu ljudi koji zaista ništa ne znaju, oni zapravo žele konkretno, odmah, momentalno rješenje. I to je potpuno nemoguće. Znači, morate vidjeti šta radi za vas. Mislim, ja mogu da vam kažem ili bilo ko od nas nešto što je možda nama upalilo u nekom trenutku, ali u stvari je sve probaš, pogrešiš, probaš iznova i tako. Mislim, meni su super i YouTube i Skillshare i svi ti sajtovi za te stvari i ono što se često zaboravlja jeste da kada se baviš product dizajnom, želi da uđeš u UI, UX, u web dizajn, kako god zvao to, moraš da znaš engleski. Početak i kraj. I za YouTube i za klijenta, jer i da je klijent odavde, sve reči koje se koriste su uglavnom strane. Tako da to je možda nešto što kao se previdi negde kao... To se podrazumeva. Da. Uglavnom, da. A u principu se ništa ne A podrazumeva. zapravo je, tek tako, kad predstaviš, tek onda vidiš koliki head start imaju ljudi koji podrazumevaju tako nešto. Kao pričam engleski, to mi je normalno. A mislim, koliko je put otežan onima koji ne pričaju, da. Pa, da. Dobro, kako je krenulo, ruski će biti The thing. Ništa, počet ćemo tako. Sad, zanima me isto šta biste vi preporučili novim generacijama, kako da pristupe svom obrazovanju, od one nule, od starta, kao šta je to prvo što mogu da uradi, onako konkretno da im damo? Šta je nula? Je li nula završio sam fakultet, odsek grafički dizajn ili je nula završio sam fond? To je dobro pitanje. Dobro, ili rekao bih... je nula, meni se sviđa da, mislim da bi volao da pravim sajtove. Mislim da je to nula. Kao voleo bih, čula sam da u tome ima puno para, kao aj sad ja to da probam. To je možda nula, nivo 1 je kao imam neko predznanje, kako god ono bilo, možda vizuelno predznanje, kao to je možda 1. Ja bih rekao, prvo testiraj da li zapravo hoćeš to. Čisto kao da vidiš da li si samo trenutno fascinirana nečem ili stvarno možeš da budeš na duge staze u tome. Pa onda... Da. U prevodu nacrtajte nešto, vidite, jel da? Šta god, da. Pokušaj da precrtaš neki interfejs, da nacrtaš logo, da, šta god. Cool. Dobro. Ja ću sada prići na ovu drugu temu, pošto je meni, čini mi se, interesantnija. Čekaj me, izvini, mogu samo još jednu stvar, koji bi bio moj savjet za nekoga ko tek počinje, jeste ovo što je Dragan malo pre rekao, najbolja situacija ili najbrži način da nešto naučiš jeste da sediš pored nekoga ko to zna, a sad ukoliko nisi u toj situaciji, najbolja sledeća varijanta jeste da cimaš za rukav nekoga ko to zna, tipa na LinkedInu ili druga od druga ili kogod radi u nekoj IT firmi i pita ili imate dizajnera zaposlenog, ako imaju,
reci da tu da prolaziš svaki dan i da bi voleo da se vratiš kod njih na kafu i da se upoznaš sa tim dizajnerom i onda da sediš i da ga smaraš, da ga pitaš šta ti radiš. Na taj način ćeš pod broj 1 da skontaš da li je to nešto što tebe dugoročno interesuje, a pod broj 2 saznaćeš dosta toga koje su ti znanja i veštine neophodne da bi ti počeo da se baviš tim poslom. A pod broj 3 na radaru si im. Tako je, da. I meni se vrlo često desi da mi ljudi pišu na LinkedInu i pitaju šta ja treba da radim, da bih naučio da se bavim UX dizajnom i pošto sam u početku, možda sam imao više vremena ili sam možda bio mlađi pa sam imao više strpljenja, vrlo rado pisao na široko, radi to i to, kao da pišem samom sebi od pre 15-20 godina. Međutim, onda sam shvatio da nismo svi podjednako zainteresovani za dizajn i počeo sam da odgovaram zadatkom. U smislu, uzmi, napravi jednu stranu web sajta u programu u kom znaš, da li je Photoshop, da li je Illustrator, da li je Sketch Figma, bilo koji program, da na taj način, ako mi se neko javi ponovo za mesec dana, da skapiram da je rešen, da proba makar. Pa mu onda kažem, ok, napravi još 2 strane tog istog web sajta, pa ćemo onda da nešto povežemo, jer jedino kroz to igranje ping-ponga ti možeš da svariš da li si ti zagrižen dovoljno za to i da li želiš da učiš i da li možeš da se baviš. Tako da, smarajte ljude na LinkedInu možda najpre ili kolege ili prijatelje, gde god znate. Mislim da se dotakao tu jednu stvar koja onako mene dosta, neću kažem dosta, ali često puta se dogodilo da kao neko mi pristupi i kao ja ti pristupam, želeo bi da mi budeš mentor ili kao da sarađujemo na neki način, kao super i kao otpočne se diskusije, vidimo se, krenemo nešto da pričamo, da uđemo u neku temu i kao jedno to zamre, jer ta osoba očekuje kao neki drill. Znaš, očekuje kao sad će tu biti neki plan i program i sad ću ja tu da nekako dođem, sad ću ja da te vodim kroz neku, ne znam do koje tačke i mislim, koliko god sad ovo surovo zvučalo ali kao dvosmerne ulice, upravo mora da postoji ta varnica u nekome da neko kaže, da, ja hoću, nije poenta da sad mene neko treba i dođe da vuče za rukav kao mene Arsenija ili bilo koga od svih nas, nego je poenta da treba da postoji neka razmena i da postoji kao, ja želim to da uradim i evo šta ću ja da prinesem i evo šta očekujem od tebe. Znači, želim, iako možda nećeš znati gde želiš da ideš, ali kao, možda želim 1 korak, a ne znaš da možeš 5 koraka i onda taj neko ko je stariji treba da ti kaže, pa ti možeš više i možeš dalje i tako dalje. Mislim da je to zapravo najveća vrednost. I sad, onako, dok razmišljam o ovome, opasnost mi je negde ceo taj remote work i sve to, gde su ljudi i ta zapravo dostupnost, da ne kažem komodizacija svih kurseva i svega što je dostupno besplatno, gde kao, da, svi možemo da kliknemo kući na YouTube i da dobijemo kurs od Google-a ili od dakle god, ali kao opet, da li ću ja biti spreman da svaki dan odvojim, ne znam, 45 minuta, sat vremena i pored toga da pročitam neku knjigu, mislim, knjige kao trebaju da se čitaju, knjige su i dalje jako bitna stvar. To je ono gde vidim da dosta ljudi onako koketira sa tom idejom i kao opet uvek im fali nešto i uvek bi zapravo želi neku prečicu. Kao, kako ja to da, ti si spomenula zapravo, kako ja to da uradim, ne znam, brzo i lako i odmah. Kako ja da odmah zarađujem 1.500 evra mesečno. Da. Ali to je upravo, zar ne, kontekst koji ti da formalno obrazovanje. Znaš, kao, ti hoćeš da budeš dizajner, a da ne znaš istoriju umetnosti. Pa dosta ima takvih dizajnera, ja mislim, trenutno. Pa ima ih gomila, ali sad, da li su uspešni zato što su talentovani, da li su uspešni zato što su dobro povezani ili su bili na pravom mestu u pravo vreme, nemam pojma, ali čini mi se da pričamo o tome kako ti još uvek ne znaš zašto to hoćeš da radiš. Ti u tome vidiš kao neku priliku za lovu, za pasiju, za nemam pojma šta, ali ti fali objašnjenje zašto. Ti ne znaš još uvek šta je to, ti ne znaš ništa o dizajnu. Ti to hoćeš da koristiš kao neki alat da se približiš nečemu što misliš da voliš. Može i to biti dovoljno jaka motivacija, što da ne?
Pa može, da. Mislim, to zaista zavisi od osobe. Meni je isto interesantno kako, evo recimo sada se odmaknemo od ljudi koji tek počinju, kako mi, kao gde mi nalazimo još znanja, gde mi nalazimo mentore, mi koji kao malo duže radimo. Mislim, potencijalno vas trojica duže radite od mene svakako. Ti si neko ko ima određeno iskustvo za sobom. Ti imaš gomile problema, ti si ih rešila, imala si vremena da ih rešiš. Osoba koja tek kreće da istražuje jednu oblast, treba sve odjednom da savlada. I zanat, i, ne znam... Komunikaciju. Soft skills. Da. Operativne stvari, posla, poslovnu komunikaciju, sve živo. To je jako puno za uraditi odjednom. I onda još kao treba da im bude jasno zašto to rade i koji su razlozi zašto se te stvari rade na određeni način, odnosno neke stvari rade na određeni način. I tako da, jednostavno je previše. Mislim da nije u redu davati lažnu nadu da neko može da se na frku obuči za bilo šta, a kamoli za oblast poput dizajna, koja je ogromna. I sami smo videli u poslednjih nekoliko godina koliko specijalizacija sve proizilazi iz dizajna, ne samo u domenu digitalnih proizvoda, nego generalno. Tako da jel bi rekao onda da to negde anulira sve ove kurseve koje mi imamo trenutno? Ne anulira, ali ne treba razmišljati o tome kao da je kurs jedna jedina stvar koja ti je potrebna da bi započeo karijeru. To je jedna slagalica. Treba ti još 100 delova da bi to bilo to. I to ne mislim da bi to bilo to da kao ti si sada neki ubica, znaš, kao razbijaš dizajn. Ne, to je da dođeš na nulu, da si egal sa nekim ko je možda završio školu ili radi to neko vreme. Sa nekim mediorom? Ja mislim da je još malo pre si pomenula kako se mi usavršavamo ili bilo ko stariji. Ti ako si stariji, ako se jako dugo baviš ovim, ti u jednom momentu shvataš da samo disciplina ima jako veliku ulogu u tome, to je tvoja želja, tvoja motivacija, jer znaš da ako se ne usavršavaš da ćeš da nazaduješ, da će tržište da te nekako odbaci ili da neće se dobro uklopiti, a ljudi koji imaju 20 i ne znam nije, 2, 3, 4, 5 godina, ukoliko si radio neki drugi posao gde nije bilo potrebno toliko aktuelno usvajati te veštine i znanja, ti pod broj 1 ne znaš da to treba da radiš. Tebi nekad treba da objasni, kao ovo ti je posao gde ćeš ti narednih 20 godina morati non stop da budeš u toku sa savremenim dešavanjima, šta god da se dešava, vezano za tehnologiju, ne samo za dizajn, ti moraš da budeš prisutan, ti moraš da znaš makar o čemu se to tamo radi, da bi eventualno našao neka preklapanja sa svojim poslom. A ti to nemaš pojma. Mislim, mora neko da ti objasni da te, opet je Dragan to već pomenuo, i te druge veštine, sem te profesionalne, su jako bitne, kao što je samodisciplina i kao što je... Odgovornost, da završiš na vreme, da ispuštuješ ono što si obećao. Da, i pravljanje nekog plana, šta ću ja da radim za 5 godina. Mislim, to sigurno svako od nas sada ima negde u glavi, možda ne praviš plan, bukvalno da ćeš da ga pišeš, ali stalno imaš u glavi, aha, fali mi još ovaj deo, segment u mom usavršavanju, ja ću sada da se usmerim u naredne 2-3 godine da učim to, a ti kad imaš 23 godine ti imaš more, ogromnu rupetinu koju treba popuniti, a ti ne znaš ni čime, ni kako to da radiš. Da, i to mislim da je, bar je meni bilo veoma zastrašujuće, da kako sam kao napredovao i rastao, stalno sam kao bio svestan tih nekih novih segmenata koji su mi se otvarali, to je bilo veoma zastrašujuće, kao stalno je, aha, pa ne znam ovo, pa ne znam ovo, pa ne znam ono, a zapravo kad počinješ, ti nemaš taj osjećaj, ti si u fazonu kao, aha, idem 2 koraka napred, sad ću naučim ovaj alat i to je kao fokus na alate, da li znam prečice i te stvari. I onda kao bilo koji drugi zanat, ja bih rekao, kao postaješ profesionalac u tome, i u zanatu i u tome kako se ophodiš prema zanatu i prema onome ko će da koristi taj proizvod na kraju dana,
sve nekako, ne znam, bar je meni bilo strašno, ali onda kao dođeš, naučiš jednu stvar, pa naučiš drugu stvar, pa treću, pa tako ideš. Jeste imali u prethodnim firmama u kojima ste radili neku edukaciju, neke kurseve, nešto? Da. Da, mi smo baš imali organizovan taj coaching i svako u firmi je imao svog coacha. Čak mi se čini da je CEO imao svog coacha, firma je 600 ljudi. I ti svakih 6 meseci sedneš sa tim svojim coachom i on ti kaže koji ti je plan razvoja, šta ti nedostaje, šta je dobro za firmu, a šta sa druge strane ti želiš, u kom smeru da se napreduješ i onda se nađe neka sredina, popiše se koji su ti konkretni zadaci za narednih 6 meseci i onda ponovo za tih 6 meseci vidimo šta smo uradili, da li smo popunili te gapove, ako nismo, zašto nismo, gde je zapelo, šta drugo treba da radiš i onda malo po malo ti rasteš, a uporedo sa tim, ukoliko je bilo potrebe u firmi da se baviš, ne znam, animacijom, ok, dovede se tip animator, evo ti uči After Effects ili Design Thinking ili šta god bi bilo neophodno ili je potrebno za neki projekat ili tako nešto. Wow, must be nice. Da, fino. Pa cool. Sad ono što se negde nadovezuje na ovu priču jesu te uloge uglavnom u firmama. Ja ne znam koliko freelanceri imaju to junior, medior, senior, nemam pojma, ali mislim kao freelancer ne znam koliko je to presudno. Više portfolio priča za tebe ili sam ti se prodaješ, da tako kažem. Ko uopšte određuje te nivoje? Mislim, kao mi sad pričamo o nekome ko počinje da radi, on je evidentno junior, kao kako uopšte sebe prosto dođeš i prozoveš? Da li može jedan junior da dođe i da kaže ne, nisam junior. Ja sam završio grafički, radio sam grafički, sad ću malo da radim web sajtove, ma kakav junior. Zar nije to upravo problem? Zar nije to senior? Kako si opisao? Klasičan senior. Ja ovo sad navodim na tanak led, da vidim što će se desiti. Pa, mislim, ja mogu da ti ispričam koji problem smo mi konkretno imali u agenciji. Upravo to, dakle, potpuno različita očekivanja koja su vezana za iste termine. Nije nužno bilo da nešto što mi smatramo mediorom nalazimo kod neke osobe koja samo sebe naziva medior ili je bila medior na prethodnom poslu. Tako da je to dosta paušalno iz mog iskustva. Znaš, sad, ljudi uglavnom vezuju senioritet za, kako smo to rekli da se zove, tenure. Za godine iskustva. Godine iskustva. Znaš, to je malo nerealno, zar ne? Pa nije svaka godina iskustva ista, znaš, kao nije isto sedeti za stolom godinu dana i godinu dana, ne znam, raditi na bog zna kako. Da, ja bih rekao da je to najmanje dobar način da kažeš, ako si ti sama u pitanju kao da, ja sam takav i takav. Da. Ali, opet da se vratim na nas, mi smo baš za te potrebe napravili nešto što mi zovemo skill chart, koje u detalje opisuje sve nivoje i mi kažemo, ok, ti si kod nas ovaj nivo i potpuno je nebitno šta si bio na prethodnom poslu ili ćeš biti na sledećem, kod nas si ovo i nije bitno uopšte da li si ovo ili ono, jer je bitno samo da ti zadovoljiš ove kriterijume koje mi traže. U principu zavisi odgovornost od nivoa, je li tako? Znaš, kao različitu vrstu odgovornosti ima junior, medior, senior, team lead, kako god. Da. Prepoznaju se neke, da kažem, kao faze ili domeni fokusa. Daj nam malo više, to. Juniori su više fokusirani na sam zanat, mediori na isporuku, seniori na mentorstvo i na kraju direktori koji su više kao neka, da kažem, politička rola, nego... Piju kaficu i to. Pa da, sastančenje, strateški sastanci. Trudi se da su svi na okupu, da je sve kako valja. Tako da, upravo to. Ja bih samo imao još jednu. Ne znam da li se ne dovežem, kod nas jedini su radili ukinu. Znači, svi su to dizajneri
A onda... Koja je firma, izvini? United Club. A onda imaš kao rate koji ti se određuje u zavisnosti od šta postigneš, u zavisnosti od tvojih ciljeva, u zavisnosti od toga šta ti doprinosiš firmi i plata ti raste skalpimo tome, ali nemamo kao titule junior, medior, senior, znači imamo design direktora i idemo sada ka nekim liderima, ali još uvijek se nismo raspričali dovoljno, pošto rastemo. Ja mislim da Facebook ima takav sistem. Facebook ali mislim skroz je transparentnije, zato što kao to je to, imamo product designer i imamo grafički designer, oni su kao ali nekako ove ostale stvari, znači nema te titule koji će sad tebi da pravi neku razliku, već oni tebe smeste u zaštitu toga kako su naši proizvodi i kakav je naš, šta mi tražimo u tom trenutku i onda se to ne igra. Da, samo sam htio da dodam tu zanimljivost, prethodna firma u kojoj sam radio je švajcarska i u Švici imaju to, kako se to zove, dualno obrazovanje, nisam siguran, nije ni bitno, ali gde ti kreneš u srednju školu i ti ideš 2 dana u školu, 3 dana ideš na praksu i onda ljudi, momci, devojke dobiju posao u toj firmi i on sa 15 godina krene da šljaka i on sa 25 godina ima 10 godina radnog iskustva. I on je tu postao senior, jel? A onda neka osoba koja je ovde radila 2 godine u nekoj digitalnoj agenciji, pravila neke sajtiće, dođe na poziciju seniora i onda su njih dvoje seniori. On je radio najveće finansijske sajtove i bankinge i čuda u Švici na najkompleksnijim sistemima. Ona je radila sajtiće, tako da i to može da ima veze, ne samo godine, nego gde si stekao to iskustvo i na kakvim projektima. Pa mislim, svakako nemamo iste uslove ja ovde u Beogradu i neko iz San Francisco. Prosto živimo u potpuno drugačijim ekosistemima. Ja jednostavno nemam pristup tim firmama, tim klijentima koji ima ta neka druga osoba. A možemo da imamo isti broj godina rada. Što, u principu, ja negde zaključujem da senioritet određuje, ne znam, pojedinac kog se prijavljuješ, osoba s kojom razgovaraš u tom trenutku možda. Pa da, to je samo, da kažem, neki sistem koji će vam pomoći da se orijentišete oko toga gde si ti. Ja to nikad nisam smatrao iskreno titulama. To je samo nivo neki, kao, sad se mi slažemo da si ti ovde. Možemo to nazvati mediorom ili krompirom, svejedno, potpuno je nebitno, ali eto, razumemo se donekle kad kažemo junior, medior, senior. Kao to je neka opšte prihvaćena terminologija, pa kao smo mi nastavili sa time. Mislim, u agencijama, pogotovo klasičnim agencijama, je to neka ustaljenija praksa nego u više agencijama, u firmama koje imaju svoje digitalne proizvode i mnogo su veće kao Google i Facebook koji imaju te tijere. Imaju rolu i onda valjda prolaziš kroz tijere ili tako nešto. Ne sećam se, davno sam to gledao, ali nešto slično sam pročitao negde da neko radi tako. Tehnička informacija, ako nešto neko hoće da kaže, molim vas, imamo ovde jedan mikrofon za vas, da se lepo čujemo i da možemo da vas snimimo. Super mi je što si pomenuo titule, jer ja ono što primećujem kod nas ovde da je negde moderno sada, jeste u agencijama jako mladim ljudima koji imaju po meni malo godina iskustva iza sebe, iako rekao smo da godine ne znače Bog zna šta, zavisi šta si radio ili radila, daju nekakve titule koje su art direktor, i neki team lead, creative lead ili ne znam nija već šta, koje u stvari ne znače mnogo, barem meni se čini da ne znače mnogo, više su tu da nadomeste nedostatak plate. Ja ne znam, jeste vi to primetili da je slučaj? Ja sam to uvijek tako tumačio. Znaš kao, ok, nemamo te platimo više, ali možeš od sad da se zoveš creative lead. Može. Proda to. Što bi rekao Rambo, svjetski megacar. Što da ne, jel? A dobro, nekim ljudima i to radi. Pa mislim, zadovoljenje takve neke kao taštine ili jaka je to stvar.
ti time dobijaš pologu možda da pregovaraš bolje na sledećem poslu, jer sad imaš recku ne kao grafički dizajner, nego kao creative lead. Ti na sledećem poslu nećeš konkurisati za grafičkog dizajnera, nego za Creative nešto lead. drugo. Da. Pa sve zavisi koliko je izmišljena ta nova titula. Možda je nemaju na tom novom mestu. A šta je, recimo, posao jednog mediora? To je onako pitanje za sve vas, a i vas možda vi znate. Why not? Workhorse. Da, mislim da je, to je, koji god je to termin na srpskom, ali to je medior si kada najviše radiš. I mislim da tu zapravo stičeš najviše, kao držiš zanat u rukama. To je, i mislim da upravo, da, rasteš najviše kao zanatlija. Ako posmatramo product design ili design, mislim, bar se ovde, rekao bih, mi slažemo da je to zanat, i da ima veoma malo razlike, da niko ne razume pogrešno, ali od stolarije, recimo, jer kao stoje ispred nas. Tako da, najviše radiš i najšire radiš, nekako najširi ugao svog delovanja pokrivaš i još nisi sigurna da li bi se specijalizovala u nečemu i u kojim oblastima i tako dalje. I nisi izgorela još. Pa ne, ozbiljno. U potpunosti. Ne možeš izostaviti taj hronični zamor. Da, burnout. Koji ide sa... U našoj industriji je to nešto što je definitivno se dešava. To nije pitanje da li će ti se desiti, nego kada. A znači, čekaj, kad izgoriš, to znači da si level up u seniora. Tako je. To je kao, da. Reinkarnacija onda nastaje. Reinkarnacija. Ništa, ljudi, svi mi koji burnoutujemo, mi smo ozbiljni seniori. To je znak da si level up. Sijamo. Kao Mario kad poraste. Skočiš na peču. Kako dizajner prođe kroz burnout. Wow, izgubiš razum malo. Znači, dobro je burnoutovati na kraju, jednu ovako veoma toksičnu poruku. Da. A kako recimo freelanceri, evo Nikola, ti i ja smo freelanceri. Kako freelanceri određuju taj senioritet? Ja sam više iz fazona fake it till you make it. Pa da, ne znam zašto će ti, ako si sam, prema kome, prema klijentu, mislim, klijentu je bitno da li ćeš da mu završiš posao i zapravo da li ćeš dobiti posao na konto prethodnog iskustva. Ako mu kažem da li sam design direktor ili sam junior, mislim da mu ne znači puno. Pa ne slažem se, ja mislim da znači, da, zato što ostavlja određeni utisak. Ipak je to je, čini mi se, internacionalna stvar, to svima prija, kao da ti sad zavisi kako nastupiš, možda i to. Da. Ja ne znam da sam ikad video, recimo odem na website lični od nekog freelancera, ne znam da li sam ikad video da neko sam sebe ili samo sebe adresira sa nivom. Ja sam vidio 100 puta. Da, beskonačno. Kao senior graphic designer. Da, principal, to i to. A principal ima smisla. Director level, to i to. Beskonačno. Čekaj da pogledam šta meni stoji na sajtu. Čekajte, promenim LinkedIn opis sad. Interesantno, ja sam sada imala... To mi ima smisla ako ta osoba traži full time zaposlenje. Da. Pa kao šalješ signal za šta si zainteresovan. Sad konkretno razmišljam na poslu koji trenutno radim, možda ima smisla da sam se predstavio kao dizajn direktor, a da je razlog sledeći što ću da radim narednih nekoliko meseci projekat, pa ću kasnije da onboardujem njihove dizajnere na taj isti projekat, da usmeravam u jednom prelaznom periodu, možda, eventualno u tom kontekstu bi titula nešto značila, u svakom drugom mi je stvarno izlišno. Da, evo meni se desila jedna situacija, sad aplicirala sam za neki posao, full time posle x godina, čisto da why not, da vidimo kako to je malo izgleda. Imali su dve pozicije za product dizajnera, jedna je bila običan product dizajner, a druga je bila senior product dizajner. I sad, koja je razlika? Mislim, jesam ja običan product dizajner, sam senior. Ja sam sad cela onako jednu krizu identiteta odradila sa sobom, jer čekaj, sam ja senior,
nisam se, kao šta je senior? Ok, ako je senior neko ko je odgovoran i može da isporuči čitav jedan projekat, koliko god on kompleksan bio sam, onda ja sam senior, to mogu kao freelancer, to moraš da radiš, uglavnom. Ali onda sam videla u opisu stoji šta je senior kod njih. To je osoba koja vodi tim. Sad, ja bih rekla da ni to nije team lead, iako mi se čini da oni zapravo traže team leada. I onda se sad tu neke stvari onako bućkaju i mućkaju i mislim da na kraju dođe do toga samo šta se tebi radi. I s druge strane apliciraš, pa mogu ti kažu ne hvala. Jel da? Pa šta se tebi radilo? Ja sam se prijavila za produkta, jer sam shvatila prvo da to njihovo senior ne znači Bog zna šta, meni deluje kao da ću više radim management nego dizajn. I to nije senior dizajner, ali okej, neka njih, oni to tako zovu. Let them be. Ali mi je interesantno to, kako se u stvari sve to meša, a opet ni lead, ni isto što i senior, je li tako? Uopšte nije. Mislim, to su potpuno, sad kad si već pitala, to su potpuno različite pozicije i kao biti lead znači, bar u mom shvatanju i u kompanijama gde sam ja radio, to jeste da si ti dobar sa grupom i ti se brineš o grupi. Ok, ti znaš o zanatu, ali zanat nije, znači ono kako se izvodi posao i detalji i dizajn projekti nije nešto zašto si ti nužno zadužena, već se brineš o tome da tvoje kolege rade bez nekih blokera, da znaju šta trebaju da rade i tako dalje. Podrška, da, tako da potpuno je, mislim kod nas i dalje postoji, pošto smo jako malo tržište, to moram da spomenem, zato što se velika većina ljudi susreće sa time, jeste da ako si najbolji dizajner, ti automatski postaješ team lead, što nije uvek najbolja situacija, zato što postoje ljudi jednostavno koji su dobri dizajneri, žele da nastave da budu dobri dizajneri, postoje ljudi koji ne nužno sad, kod nas i dalje je to nekako neiskristalisano, je to što se zove management, to je menadžerska pozicija, ti postaješ menadžer tima. U nekoj odgovornosti, sad da li nekoj široj ili nekoj užoj, ali jednostavno ti ne moraš da budeš najbolji dizajner da bi bio menadžer tima. I to je sad ono gde je nekako neintuitivno i dizajnerima i ostatku kompanije zašto je to tako. Da, i ja bih dodala, recimo, mislim da nije nužno ako si dobar dizajner da si dobar menadžer. Da. I ponekad čini mi se da je baš velika šteta ako je neko dobar dizajner da bude menadžer. Da, 100%, da. I malo je zeznuto koliko sam ja uspeo da čujem od kolega kod nas u firmi. Retko koja organizacija je optimizovana za razvoj ljudi koji hoće da nastave da rade na nivou individualne kontribucije. Dakle, da budu juniori, mediori, seniori i da ostanu hands on, da rade, da dizajniraju, programiraju, šta god da rade. Praktično te svaka organizacija podrazumeva se da si ti, kad si najbolji dizajner, ti sad postaješ menadžer. Jer moja teorija je da ti na taj način praviš, najveći benefit firma ima od toga. Da ti sad preneseš to tvoje znanje, jer si ti, po defaultu savršeno opremljen za to, niko te ni ne pita, i sad kao ti ćeš postati multiplier, recimo dizajna. Dakle, ti si jedan koji si kidač i sad ćeš naučiti još 3 ili 5 ljudi sve to što ti znaš i sad će oni odjednom imati 5 dizajnera koji su kidači ili šta već. I to je jako nezahvalno za većinu ljudi koje apsolutno ih ne interesuje management. Čekaj sam, izvini. Ne, očekaj sam, nisu niti mentalni sklop za to, znaš, možda su introvertni, možda ne interesuje ih to. Da, a šta tačno znači menadžer? Mislim, u čemu je razlika između kreativnog direktora ili dizajn direktora i menadžera? Je li to podrazumeva jedno te isto? Mislim, ja se nisam susretao sa dizajn menadžerom, pa zato pitam ne znam. Ja sam čak
viđao slučajeve gde su ljudi unapređeni u projektne menadžere. To nije unapređenje. Unapređeni. Mislim, možda, ne znam, ajde. Ali kao, znaš, ti sad upravljaš tu nekim ljudima, nekim stvarima. Jel to ono što se desi posle seniora? Šta se desi posle seniora? Pa posle Odiš u seniora se penziju? desi... Ili odiš u menadžere? Ili direktor? Da, ti postaneš kreativni ili dizajn direktor i ti onda sem što obučavaš ljude koji su seniori, možda, na primjer, obučavaš samo seniore koji će dalje da šire to znanje, ti uspostavljaš sistem, a sa druge strane ti si tip koji će da ide na sastanke sa klijentom i klijenta više da vodi u početku, u procesu ideation. Šta je ideacija, da. I stvaranja koncepta. Kako? Stvarno? Verzionisanje. Aha. Da, u svakom slučaju radiš više na konceptu i ne baviš se uopšte operativom ni na koji način. To bi bilo moje tumačenje te. Pa da, ali ja bih rekao da, mislim, menadžer čak nema ni veze čak ni sa konceptima, nego se baviš, ne znam, raznoraznim HR inicijativama u kompaniji. Pričamo ako je neka kompanija koja je, recimo, product oriented, pošto ja nemam iskustva sa drugima, zapošljavanje je tvoj kao broj 1 prioritet, ne znam, rešavanje konflikata, plate, unapređenja, sve te stvari. Mislim, nema velike razlike između nekih inženjerskih menadžera i dizajnerskih menadžera. Utoliko je jednostavnije zato što razumeš kao zverku koju imaš u timu. Tako da i probleme sa kojima se oni susreću. Tako da potpuno je drugačiji posao. Jednostavno ima jako malo tu dizajna i kao delegiraš gomilu stvari i praviš da tvoj tim postaje bolja verzija i svaki pojedinac da postaje bolja verzija sebe. To je to. Tako da. Jel mislite da je to put kojim kao svaki dizajner nekako ide? Da li je tako linearan? Ne. Niti treba da ide. Mislim, kažem, kod nas, bar je moj utisak da kod nas, malo smo tržište. Kratko izvješće prekljeno. Da se da kažem da u suštini u firmama uglavnom se to više nametne. Biti samo da je uključen neko izvijem. Do kraja, skoro do gore. Do kraja, da. To je možda približeno. Sad bolje čujem. Ekipa nazadnja. Ali ne čujemo ni vas. Možda si mogla sam malo ranije da kažeš. Ok, ja ću pokušati da pričam što je više moguće glasno. Čujemo, mislim, glasnije. Ono što sam ja htjela da kažem, da u suštini, ja što vidim da je greška kod većine firmi i agencije, jeste što uglavnom ti se nametne. Rijetko ko uzima u obzir kakve ti veštine imaš i da li želiš da ideš u pravcu tim lida ili menadžera ili želiš da se razvijaš kao dizajner i da na taj način više doprineseš firmi ili agenciji. A pored toga, često je rezultat toga frustracija, bar je to u mom slučaju bilo i zato sam je prestala da se bavim dizajnom. I mnogo se sviđa kako si opisao, jer bukvalno kad se naprediš u tim lida, bukvalno se baviš ljudima i često se dešava da moraš da obraćaš pažnju na to kako ti cijel tim radi, da zadovoljavaš njihove potrebe. Vrlo malo dobijaš resursa da, na primjer, ako želiš da pružiš nešto više u smislu da ih podučavaš, ako osluškuješ gde oni žele da naprave neki skok, da li žele neki kurs da odrade ili da li žele generalno da, ne znam, prošire svoje znanje u nečemu drugom. Uglavnom, malo ti firma daje prostora da se fajtaš u tom smislu i više provedeš vremena tako što si na sastancima i sa klijentima, a onda se podrazumeva da posle toga moraš da završiš i posao kao dizajner, a već budeš toliko spržen da nema teoretske šanse da to možeš da uradiš na
kvalitetu na nivou na kome znaš da si sposoban da to izneseš. Znači, level up, ako si spržen, to je onda... Tako da... Onda penzija. Generalno, ako agencija bi dizajnera zapravo promisla koga će staviti na tu poziciju, jer nije stvarno nužno da neko ko je super dizajner i koji inače voli da pomaže svojim kolegama, automatski znači da želi da se bavi stvarima koje bi trebalo menadžer i team lead, da sa druge strane postoje osobe koje možda i nisu toliko kvalitetni dizajneri, ali tekako dobro ovladavaju veštinama koje podrazumeva neki team lead da ima. A ovo zvuči kao jednostavno nesrećen slučaj. Ne, ja bih kažem, rekao da... Verovatno je organizacija mlada i fali, se to zove, organizacioni dizajn, jer nije neko brinuo o tome. Ja bih rekao da ovo zapravo jeste najčešće ono što se dešava kod nas, zato što smo jednostavno malo tržište i upravo to kao, nije to unapređenje, ja bih rekao možda čak da je to unazeđenje, zato što ti si pre toga bila recimo 3 puta dizajner i ti znaš šta je biti dizajner i šta je napredovati kao dizajner, a sada si prvi put team lead i to je potpuno drugi posao. Tako da to je ono što je često neintuitivno svima, čak i onome ko postaje team lead, jer kao upravo to očekuje, jer kao ti sad želiš, možda, ne ti kao ti, nego pričam generalno, ja sam imao taj problem, da želim da nadomestim to što sam loš team lead, time što ću da i dalje nastavim da radim kao dizajner, umjesto da se bavim time da ljude što pre unapredim, da rade moj deo posla, pa sam onda, ne znam, kao dolazio ranije na posao ili ostao kasnije i tako dalje. I onda dođe neko novi u tim i kaže, pa znaš, nisi ti kao neki najbolji dizajner. Pa nisam, zato si ti tu, ti si bolji dizajner od mene, ti trebaš radiš svoj posao bez bilo kakvih prepreka, ja sam tu da ti sklonim sve sa strane. Znaš, tako da nije baš intuitivno i to sa čime se ti susrećeš zapravo gomila ljudi kod nas se susreće, jer kao, pogotovo disciplina kao dizajn i kao struktura, sad kao pričamo o timovima, pre ne znam x godina su bili, sad ne znam, možda vi ćete bolje znati, ali bilo je jako malo ljudi koji se bave dizajnom u nekoj organizaciji, nisu bili timovi, sad već kao imamo timove, imamo neke strukture unutar timova i tako dalje i to je sve potpuno neka drugačija igrica, tako da, srećno. Ja vidim da ste vi raspoloženi da ćaskamo. Pa sad kad nas čuju, možda bolje. Pa možda je u tome fora, da. Sad ću ja vama da dam mikrofon, to jest ja ću da otvorim taj moment za pitanja malo ranije, jer why not? Tako da ako neko ima nekih pitanja, komentara i ostalo, slobodno se uključite. Ja se nadam da ovo sada radi. Sada radi. Tako da dobit ćete ovaj magic mic. Pa dobro, znači u principu nije lako biti senior, jer daju ti neke stvari koje ne želiš da radiš. Pa znaš kako ima... Ne, ugašen je. Neka mikrofonija je bila. Aha, okej. Znaš, kad postaneš dobar u nečemu, svi te hoće. Znaš, ti sad odjednom si dobar i za klijentske poslove, dobar si interno, treba malo da uskočiš negde, zato što si ti jako dobar. Trebaš mi i na sastanku, jer hoćemo da izgledamo strava i kao da imamo eksperte, znači ti si opet i tamo, znaš, razlačite. Dobro, valjda imate, ti si valjda ekspert, ne? Ne, kažem kao ti kad si ekspert, svi hoće parče tebe, znaš. Razni delovi organizacije, raznim delovima organizacije si potreban. I što pre shvatiš da kad ti daju odgovornost, moraju da ti oduzmu neku drugu odgovornost, to će biti bolje za tebe. A paralelno sa tim, neretko moraš da se izboriš i sa tom nekom krizom identiteta, ako kao dizajner iz pozicije IC-a prelaziš u leadership, ti više nemaš output kakav si imao do sada, odnosno imala. Ti više ne crtaš interfejse, ne baviš se korisničkim doživljajem, produktom ili bilo čime. Ti sada pričaš s ljudima, ideš na sastanke, pišeš ponude, pitaj Boga šta, znaš, kao daješ procene. Brineš se o nekim potpuno drugim stvarima, ali, znaš, kao, često ljudi imaju tu neku rupu
koju ne mogu da, znaš, kao ceo život ili dugo vremena ti funkcionišeš na jedan način, dakle stvaraš i odjednom sad više ne stvaraš, nego radiš nešto drugo. Stalno se podmećeš negde, pomažeš i mislim da je to velika mentalna promena i veliki izazov za ljude da se izbore sa time. Da bi se vraćali u juniore? Sad, kao, na primjer, neka nova, potpuna grana dizajna. Pa mislim da ne možeš da se vratiš u juniora. Što da ne? Mislim, kao... Čime god ti sad da uzmeš da se baviš u domenu dizajna, ti imaš, ako si, ne znam, lupam, 10 godina o tome. Ti imaš toliko iskustva, znanja kod sebe, da učenje novog alata ili nove discipline, koliki je to stvarno problem. Znaš, za nekog ko zna šta radi. To je problem za nekog ko je potpuno nov u svemu, pa onda ne može da se snađe. Ali ti, kao neko ko ima 10 godina iskustva, ti naučiš nešto novo ko 1-2. Ali smo se mi sad iskukali, ja imam utisak kao da smo napravili su seniori najjadniji ljudi na svetu, kao mukice. Tako da, ne znam, ljudi, uživajte plaki, uživajte u vremenu juniora, mediora, dok dođete u seniore, gotovo je. Morate raditi stvari koje vam se ne rade. Pa ne, ali tu imaš malo opipljivije odgovornost. Ti kad si junior, odgovornost je da napreduješ. Kad si medior, odgovornost je da produkcija, da izbacuješ kvalitet. Kad si senior, tu sad već nisi samo ti, tu je sad i malo se proširuje, znaš. Tako da sa povećanjem odgovornosti ide. Da, ja bih iskoristio možda jednu analogiju koja možda bude malo čudna, ali ja sam uvijek to posmatrao kao, ok, imaš pedijatra i dođe neko dete koje, ne znam, boli ga grlo i on mu da neki sirup za kašalj i to dete ozdravio. Tako imaš taj primarni uticaj na situaciju. Sad, sa druge strane, neki naučnik može da utroši, recimo, 15 godina razvijajući vakcinu za neki lek i da se muči, da ta vakcina ne prolazi testiranje i tako dalje, i onda prođe nakon 15 godina, nakon svih muka, i onda odjednom pola planete ima taj lek i zapravo uticaj je mnogo veći, ali zapravo ti ne vidiš, ne možeš da razumeš sve do, ne znam, 30 godina nakon toga. To je, naravno, na mnogo manjoj skali je ista situacija ti kad si, recimo, mediori, kada radiš samo zanat, ti uzmeš i cepaš taj website, i cepaš taj feature, šta god, Strava, kada si menadžer, ti sad tu pričaš sa nekim ljudima, nešto radiš, pomažeš i kao, za 6 meseci će neko da radi mnogo bolje nego što je radio pre 6 meseci i tek se onda vide plodovi rada, tako da, nezgodno je. Pologa je veća. Sjetio sam se još jedne stvari vezano za freelancing. Ti zapravo kad si freelancer nije važno da li si junior, senior, medior, ali je važno da li si više konsultant ili si operativac. Jer ja zapravo što više vremena prolazi, ja sve manje crtam, ali ne zato što kao ne umem ili zato što će trenutno neko drugi to da radi, hoće nekad kasnije, ali tvoj posao postaje više da pomažeš klijentu da organizuje sistem, da organizuje posao i da ga usmeriš u pravom pravcu, to jest da mu obezbediš neke prečice. Nešto za što bi on sam utrošio gomilu vremena, iako bi pored sebe imao izvanrednog dizajnera koji nema to konsultantsko iskustvo, pravio bi sjajan dizajn koji mu ne bi rešavao poslovni problem. Medioru, odnosno operativcu, i dalje neko govori šta treba da uradi, a senioru, odnosno konsultantu, to jest senior, odnosno konsultant, kaže šta treba da se uradi. To je kao neka glavna razlika. Znači, za pogrešan posao sam se prijavila. Ja imam neka oprečna mišljenja. Da li si organizovala sve ovo samo da bi kao došla do... Da, ja sam organizovala ceo događaj da vi meni kažete u stvari na koju poziciju ja da se prijavim. U stvari je pozvala i klijenta da dođe u publiku da bi mu prodala. Ovo je intervju za posao. Molim vas, zaposlite me. Kada rekli šta hoćeš da radiš? Hoćeš da crtaš ili hoćeš da... Gde mi je majka? Ona bi da vodi podcast. Ne znam, jel čujete nju vi nazad tamo? Onda okej.
Tehnički izazovi Izvini, na nastavi. svakom podcastu. Pa kažem ti, samo treba ti da različiti da li šta želiš da radiš. Znači ima seniora koje vole da dizajniraju i koji uopšte ne žele da se bave menadžmentom, dizajnom, mentorstvom, bilo čime, zato što prosto nemaju u crtu. To je potpuno legitimna stvar, a potpuno je legitimno da odeš, da kažemo, seniora koji je više okrenut ljudima i da kažemo, odeš u te kao, da kažem, menadžerske pozicije. To su menadžerske pozicije, to su menadžerske pozicije, koje, da kažemo, negde moraju da uhvate i, da kažemo, sada kompanije. Ali to je onda malo vezano za kompanije koje veće sa skalom. Znači, gde ti imaš tim od 5, 10, 15, 20 dizajnera, ti imaš 20, 30 dizajnera, tebi bi trebalo da imaš i direktora, i menadžera, i lida, i mediora, i juniora, znaš, neko mora da vodi i da kažem cijelu tu strukturu. Ali ako si ti jedan ili dvoje ili troje, mislim, ta menadžerska pozicija nije toliko neophodna. Kako to misliš? Znači, svi oni LinkedIn-ovi gde piše da sam ja kreativni direktor sama sebi, to je neistina? Šalim se ja, naravno. Meni to seniorstvo, direktor ili lidovi, ono, to mi ima samo veze sa skalom kompanije. Mislim, opet primer, mi smo zaposlili devojku koja je dizajn menadžer, ima 10 sa dizajnom već poslednjih 10 godina, ona je samo menadžer. I ona radi to sve za nas, što niko od nas ne želi da radi to, taskovi, sastanci, produktizacije, kada šta treba da stigne, ono, niko od nas dizajnera to ne želi da radi. I imamo devojku koja radi to, ona je menadžer, to je to, znači ona je menadžerka svega toga, nema li se dizajna više, mislimo, razume, ali nema li se. Tako da, to sve ima veze samo sa skalom i samo firmom teže da se postavi i ono, da li oni mogu da prepoznaju šta je najbolje što mogu da izvuku iz te osobe i to je. Mislim, to je što ste pričali kao da nema najbolji dizajner, nema najbolji dizajner da bude menadžer, pa što? Mislim, niko od nas nije to htio da radi. Babiću, ko će da je ugostiti ili ja? Koji podcast? Ja da volim pričati, tako da možda da podcast uvek ja treba pričati. Napravit ćemo jam session. Može. Šta god to bilo za podcast? Ne znam. Što je to za podcastere? Ovako sediš ovako nekako i... Kao muzička stolica da svi ono, što stane muzika pa onda sedne jedan drugi čas. To bi zapravo bilo možda dobro. Još neko tebi 5 minuta i onda se Da. Da li možda neko ima pitanje? Da dovežem na ovo što pričam. Mislim da se čuje. Samo priča glasno. Pošto sad pričamo o tim juniorima i seniorima i svemu, da li... u kom momentu junior prestaje da bude junior? Pošto sad kao ja iz svoje situacije gledam, ja sam baš ono ultra taze junior, koji je sa faksa krenuo da radi u agenciji i kao radim tek 3 meseca. Si burnoutu. Radim na prvom burnoutu. We're getting there. Ne, ali kao primećujem ogroman napredak koji sam napravila za 3 meseca, ali kao ja sam još uvek svesna da tu ima još mnogo da se radi. I kao u kom momentu ti prestaješ da budeš taj čovek koji radi za početnu platu, ta za juniora, kao kada da li prestaješ da budeš junior u onom momenta kad se osamostališ u radu, kad ti ne treba neko da ti sažvaće brief klijenta, da te pa malo uputi, u kom momentu Za 3 meseca. Za 3 godine ti bude bolje. Ja mislim za 10 godina da ćeš da postaneš. Za 10 godina ćeš da... Šalim se. Pa, zar nije rešenje da jednostavno pitaš svog poslodavca da li imaju definisan taj moment? Ako nemaju, ponudi se da im pomogneš da definišu. Jer, mislim, možda nemaju ne zato što ih nije briga ili hoće da ostaneš junior što duže ili šta ja znam, nego generalno nema ko da se bavi time. Znaš, to je problem u gomili organizacije. Industrije, da. Industrije, generalno, da. Tako da, to je stvar dogovora tvog sa njima. Možda si ti u njihovim očima već medior, ali samo treba dođeš i da kažeš super, ajde sad dajte mi veću platu. Možda se samo da ne ispadne kao da... Pitanje, ne znam da li se čujem. Ne čuješ se možeš glasno. Pitanje gde... Ponović.
Da. Ponovit ćemo, ako ne čuje govorim nazad. Ok, mene interesuje da li ste vi svi završili neki fakultet, znači niste prolazili, kada kažem, od nula u nekom trenutku kao hteli kao, ja hoću da se bavim dizajnom, nego ste završili fakultet neki za dizajn, ok. Sad, mene zanima da li ste, kada ste odlučili u nekom trenutku, ok, sad ću da studiram dizajn, da li ste više gledali na tu odluku sa vizualne strane, u smislu, ok, meni se sviđa, da kažem, šta se ovde dešava, hoću ja da ovo kreiram, ili ste više gledali na to, mada to je glavno pitanje, pošto smo sada otkrili da je dizajn mnogo više, znači taj konsultantski deo, koji je kao velika stvar takođe, gde ti moraš da razviješ i soft skillove, da budeš komunikativan, hoćeš da kažem, napreduješ, pošto, da kažemo, senior je, da kažem, na većoj lestvici nego junior. I to je neki napredak koji, znači, mora da se dešava taj, da kažem, korak napred. Da li ste vi tada, kada ste birali da studirate dizajn, i dalje birali dizajn imajući u vidu to da vi ne morate, ali da bi se napredovali, išli u taj konsultantski deo i morali da razvijate te skillove i tako dalje? Ako je pitanje da li bi ušli u dizajn čak i kad smo znali da je ogroman deo dizajna tamo negde kasnije, jako malo dizajna, a jako puno svega ostalog. To je pitanje. Pre škole. Ja nisam studirao dizajn, tako da... Ja jesam, ali je to bilo tako davno da tada nije postojao izraz UI, UX dizajn, to je osmišljeno mnogo nakon što sam ja završio fakultet, tako da... Ali u principu... Ja mislim da ne. Ko razmišlja? Da, ko to zna? Imaš kao 18-20 godina, 25, 23, nemam pojma. Ložiš se na stvari i ne, mislim da nemaš pojma šta te čeka. Da li mislite da trenutno dizajneri, pošto kad počeli smo sa tom temom, ljudi koji hoće da uđu u dizajn, da li mislite da su oni svesni tih stvari, iako su one sad prilično pristupačno vidljive da je to neka sad situacija da bi išao gore, moraš da razviješ i te soft skillove. Da li mislite da dizajneri su svesni toga u dovoljnoj meri da budu u fazonu ja sam svestan toga i ja hoću tuda, nego ne. Da, mislim da su svesni. Mislim da su svesni zato što sada postoji vidljivost svega toga. Znači, neću da kažem da je to sad super, pa nije nepristupačno. Mislim, bukvalno možeš da izgooglaš svaku neku poziciju, da pročitaš i da čuješ gomilu nekih podcasta, intervjua sa dizajnerima nekih svetskih kalibara i da nekako malo bolje razumeš šta se otprilike tu dešava, ali upravo je to, mislim da kada dođe do te promene, ta frikcija često bude, niko ne voli promenu i mislim da to kada menjaš sa jedne pozicije na drugu prelaziš, mislim da je to nešto što je nelagodno i kao često ljudi nisu spremni da to prihvate. Tako da, to je moje, da li su svesni? Jesu, da li su spremni da to urade? Ne znam, ja se nadam da jesu. Mislim, meni nekako, opet se vraćam, to je isto kao da bilo koji drugi zanat, doživotno možeš da praviš jednu stolicu, ali ako ne umeš da je plasiraš i da napraviš ili bolju stolicu ili nešto, ili da prodaš nekome kome ta stolica baš treba ili da prodaš skuplje od komšije ili tako dalje, doživotno ćeš praviti jednu stolicu i to je to. Što je isto legitimno, mislim. Ivona bila neka opaska kao da li neko treba da počne se bavi ovim zato što je čuo da hoće da je plati 1.500 evra po defaultu. Meni je to legitimno. Ako je to nečiji, mislim, kao nije upiranje prstom, ako je to nečiji kao, što kažu šargarepa, motivator, bravo, to je skroz fajn. Mislim, samo jednom kada dosegneš 1.500 evra platu, šta je onda sledeće za tebe? 2.
Ili da se ponovi 1000 narednih 10 godina, što je isto legitimno. Jeste, Znaš, da. tako da to je Da, možda stabilnost, možda nije rast takav, Tako nego je, je tako je, stabilnost, tako ono što je. tražiš. Nova Znaš titula. šta? Aha. Bila je devojka u roze pre tebe, Maj. Mogu samo još, I u belu. Okej. ja bih samo dodao, Okej, izvini, sorry. ajmo. Samo bih dodao, bez obzira na to da li su ljudi danas svesni toga šta treba da uradi za 10 godina, pitanje je da li mu je to od presudne važnosti. To bi bilo kao ako ću sutra da idem na more, da razmišljam o tome da li je voda ladna. Prvo ću da razmišljam da se spakujem i kad imam, ne znam, prevoz i sve ostalo, pa ću da razmišljam o tome kad dođe vreme, tako da mi to ne bi nešto naročito uticalo na tu odluku. Interesuje me ono što mi je najpreče, najbliže, ono što treba prvo da uradim, koliko me to vozi za dalje, pa bih onda na konto toga možda... Ali ti ćeš se vratiti sa tog mora, iz dizajna nećeš? Pa ne mora da znači, mislim, znam ljudi koji su studirali fon ili nešto tamo 10, pa su na kraju odlučili da to nije za njih, pa su se prebacili na dizajn. Ne, u smislu kao već si 10 godina u tome, već si kao skontao da si sad moraš da ideš dalje. Ja sam 10 godina bio grafički dizajner, sad vodim podcast platformu. Ja sam onda samo zbog toga. Mislim da je devojka nazad u belom imala, ali tako? Jesi imala neko Da, pitanje? ja sam ovde nekako sa ove strane koji ste polunastavili slovom. Ja sam vlasnik agencije Moštevo dizajnere. Dobrodošla. Što ovdje ljudi imaju da kažu, ali sam studirala dizajn, pa mi je jako zabavno. Niko teorijski vas neće terati da vi prelazite u menadžment, to je samo fine track, nego je fora što ti posle nekog broja godina na nekoj poziciji, evo da je pitala, ja 3 meseca radim i kada ću da postanem medior. Mislim, to je to, posle 3 meseca hoćeš da budeš medior, posle 2 godine hoćeš 2000 € platu, posle 3 godine hoćeš na letovanje na Ibici, to, ako i dalje radiš isti posao, niko nema razlog da plaća više. Mislim, meni onaj ko mi obavlja jedan nivo dizajna vredi koliko mi vredi i on tu 2 meseca ili 2 godine. U redim situacijama to se ni ne liše i to, ali ja ću klijentima naplaćivati taj dizajn koliko im naplaćujem, osoba koja radi taj nivo posla vredi toliko u firmi. Ako radiš više posla u firmi, vrediš više. Ako si freelance, to je druga stvar. Zato puno dizajnera bira da freelancuje i za puno projekata uzimamo freelance dizajnere jer su nam bolji i bolje nam završe od in-house dizajnera i drže i operativnije, ali to opet podlači su dizajnera neke druge stvari. On mora da ishiluje tog klijenta, on mora da smisli kako će da se cenovno pozicionira, on mora da utera te dugove i te pare, mislim, ima sve jedno i drugo. Hoću kažem samo ovde nekako ispalo kao da svaki dizajner uvek neminovno morati da ide dalje u menadžmentu, nasilno i kad neće i sa pritiskom i to nije baš tako. Ja sam upravo na to mislio kad sam rekao da je većina organizacija optimizovana da gura ljude iz individualne kontribucije u management ili leadership ili kako god to zovem. Ali šta se dešava sa ljudima koji hoće da ostanu u zanatu? Šta se dešava upravo si ti rekla šta se dešava sa njima. Niko ne brine o njima, nego ostaju na 2000 € plati, jer kao nećete u management. Da, isto može da se postavi pitanje. Izvini. Nije svuda tačno, naravno, ali u većini slučajeva je tačno. Ne, ja neću da kažem da je bilo ko kriv za to, nego hoću da kažem da ne postoji podrška u dovoljno organizacija za ljude koji ne žele da idu u management, nego hoće da se razvijaju, ali unutar individualne kontribucije. Dakle, ja hoću da budem senior, ali gde ja da idem posle ovog seniorstva, a da to nije management? Ili penzija. Koliko organizacija znaš koji imaju programe za specijalizaciju za seniore? Ja kao, ne znam, interface dizajner, hoću da produbim, da postanem ekspert za e-sports nišu, industriju. Ja znam da postoji odgovor na to pitanje, poenta u tome je da ih nema puno. Ja mislim da dečko u plavom ima pitanje.
Poenta je, mislim, ono je trebalo vratiti pažnju iz ugla poslodavca, isključio se pozicije kao Jelena. Poenta je u odgovornosti. Znači, ne mogu ja kao imati jednog medicina, da dođem i kažem, dajte mi veću platu jer hoću. Nego ja moram da firmi pružim neku vrednu. Nije to samo za mene. Čak više je neke druge stvari koje vređaju pozicije i da uzimaju dodatnih odgovornosti. I onda vi kao individualno doći do nekog vrha odgovornosti koju vi za firmu pružite. To je u stvari granica. Da li vi možete da pređete, da li firma može da od vas izvuče još nešto gde ćete vi preći granicu. Tu onda ide u neki leadership ili management i ostalo, zato što oni nemaju više na naga, ali više ne ide. Mislim, okej, sad to je... To ima problem. Pa ne mogu da vas naplate više. Ko je lud da vas plaća za nešto što ne može da vas naplate? Samo je to, nijedan da je proizvod ne košta infinite malo manje. Svaki proizvod koji se proizvede košta neku finalnu količinu para koja je na kraju od nekoga naplaćena i zarađena. Dobro, mislim da sa dizajnerske onda strane u tom slučaju pažljivo birajte firmu za koju radite. Bilo bi idealno ako oni imaju dobar employer branding da vi onda možete da vidite kako se oni odnose prema svim svojim zaposlenim i onima koji su na najvišim pozicijama i onim koji su na najnižima. I koliko ima nivoa hijerarhije da se raste ili širine da se raste minus rasta u menadžmentu. Mislim, onda menjaš kompaniju. Mislim, jednostavno posao je ne znam, ja sam programirao outsourcing kompanijama, dolaze do limita gde oni, postojiš i skupine, možeš budeš najbolji na sebe. Postojiš i skupine, možeš da naplate ili nove. Znači, ne ljudi to biznis model. To je postao modus operandi. Tako je, ali mislim, samo da je sve na tvojom, nije niko da vas mrzi ili nešto. Ne može da vas naplati više koliko je ovaj kapitalizam i to je to. Poviše to je najlakše dobiti tako što promeniš kompaniju. Pa da, ali samo da treba da vidite napred i da znate, ali samo malo pogledajte uvek iz ugla poslodavca, da li ja tom čovjeku prinosim, više ćete napredovati ako vidite negde stvari koje firmi treba, niko ih ne radi, nego malo svoje. Preuzmi sad to, onda često bude organizovani timova, ali sad mislim da mislim, sad postoji menadžer, mnogo šire stvari. Menadžer ljudi, uglavnom svi rade projekt menadžer, da ne prvi ljudi. Kad bude to prvi ljudima, onda im otpuštate ih, zapošljavate, dajete im plate, dajete im ugrađujete kad idu na odmore, kad im se personalno stavi 10% ljudima. Ovo sve, što je 10% ljudi ima u prvi projekt, da će ovo biti prvo ili drugo ili treće, samo to neki čovjek mora da bude. Ali suština je odgovornosti i što je više nekih različitih odgovornosti preuzmite, tada ćete vedeti više za kompaniju, tada ćete napraviti projekt. I to razlikuje da po pozicijama mnogo pregleda nego... Mislim da je Maja, izvini, ti si imala pitanje, ja sam te preskočila. Izvini, molim. Ja bih samo da se nadovežem, mislim, super je debata ova, jako mi se dopada što je otvoren ovaj razgovor, ali ne mogu u potpunosti se složim sa tim što pričaš, zato što ne verujem da odgovornost za karijerni napredak treba da bude 100% na individualcu. Ja kao neko ko se... Polazim od onoga što si rekao da nađeš prostor da dodaš vrednost i onda... Može da bude zajedno, može da kao ja hoću da napredujem, ja sam to radio sa svojim menadžerom, da ću pitam kako ja mogu da napredujem ovo. I onda mi on kaže, da možeš bolje programirati. Da li bi se to desilo, ti nisi pitao? Zavisi od firme. Neke male firme to nemaju ili imaju dobre lidere koji to mogu, ali to zavisi sa menadžerom. Mislim, nema to kao plus ili minus, 0,1, nije tako, nego neke firme imaju stvarno razvijene te stvari, to su stvarno dobre firme, većina firme nema zato što se baje biznisu i ne interesuje to, nego idemo menjamo ljudi i vode dalje. I možda negde manje firme gdje je neki menadžer je stvarno dobar, ali menadžer ljudi zna to da radi i onda zna da prededi, bavi se vođenjem ljudi, njih karijerni razvoj. Upravo o tome se radi i sve što sam ja hteo da kažem je da ne postoji dovoljna podrška za ljude van velikih firmi, za individualce. Ne, daleko od toga.
na celom tržištu globalno u svetu. Mislim, i lekar koji dođe u instituciju da se ne bave njim će za uvek da radi jednu istu operaciju ili jedan isti pregled i da sedi na tom mestu, a na kraju ako bude super će da vodi bolnicu, a nije ga to zanimalo nego teo da operiše. Ali ne nužno. Ne nužno, nego imaš nekog ko je najbolji kardiolog u zemlji. Zna se da je najbolji kardiolog za određenu, ili tako, za srce, recimo. A koliko lekara vodi bolnice, mislim? Ko je najbolji dizajner? Kao sujeta moja vas pita, šalim se. Ali meni se čini da onda negde sledeći korak je u stvari da ti uzmeš i otvoriš svoju priču. Kad kao dođeš do tog momenta da... To je bukvalno najgora stvar koju možeš reći. I onda si sve. Pričamo o tome kako ne želimo da budemo menadžeri i onda kažeš, ali stvori svoju. Da. I onda si sve, vidi, u početku si svakako sve, i juniori, mediori, seniori, menadžeri, direktori, creative lead, i knjigovođa, i čistiš i sve radiš. Jedno pitanje. Dobro, prvo hvala na divnoj priči i svima nama, i nekim manje iskusima, neki više. Prijelo je ovako, da čujemo iz drugog ugla malo kako to zvuči. A pitanje je za sve vezano konkretno za portfolio i za CV-eve koje kompanije objavljuju. Ono što sam ja primetio da je koliko puta se desilo, svi mi pročitamo neki oglas i tamo piše koje je, što jedno dođemo i da radimo tamo i to se ništa se ne poklopi s onim što su napisali. Ili je prosto copy-pastovano sa nekih raznih sajtova, portala i tako dalje. Pa me čisto zanima sa vaše strane kako vi bi sada definisali jedan oglas za posao za jednog juniora, za jednog seniora ili za jednog principal dizajnera, što je to znači, ili direktora ili šta već. Šta je suština, šta je suština u suštini, htio sam kažem koja nazvam, šta je suština znanja koje treba da posjeduje različiti nivo. I ako se priča o senioritetu i o liderstvu, da li isto tako treba u tim oglasima da postoje specifični detalji ili treba da postoji uopšteno znanje, odnosno da li sam ja dizajner, UX dizajner i treba da budem samo UX dizajner, ili treba da budem unicorn koji treba da radi sve, ili treba da budem design research koji samo radi jednu stvar, to je intervjui sa korisnicima u 99% slučajeva. Srećno. Srećno, da. I, znači, konkretno, da li je bolje biti sveobuhvatno sve, ili specijalizovani dizajner, i na kom nivou se razlikuju oglas? To je baš individualno. Da li ti želiš da budeš sve ili unicorn ili konkretno. Ali ja mislim da je Arsenije pisao oglase, je li tako? Da, ja sam pisao oglase, ali mislim, nemam odgovor za tebe, jer kao pitao si nas 5 pitanja istovremeno i završio si sa time da li je bolje biti specijalista ili generalista, tako da... Ok, ajde ovako, znači kako se pišu oglasi za dizajnera koji imaju smisla? Ok, teško pitanje, hvala. Teško je pitanje zato što zavisi od konteksta tvoje kompanije, jer tako. Znači, mislim da je to jako važno da ti razumeš zašto tebi treba neka osoba i šta će ta osoba raditi. I ono što je važno da se razume jeste da prvi kontakt sa zaposlenim jeste oglas. I tu se ostavlja utisak. I ja sam se trudio bar da nikad ne lažem, nego da se kao kaže, ovo su zadaci, ovo ćeš sve da radiš, koliko god to bilo neatraktivno i da kažem i dosadno i prljavo i tako dalje, to ćeš raditi i ovo su odgovornosti i sve ostalo na tebi. Znači, kad neko kaže imaš transparentno, dinamično okruženje, to se, bar u mom slučaju, bio prostor da ti možeš da doprineseš. Aha, ako smo mi transparentni, znači da ti meni kao novi dizajner, nebitno da li imaš 3 meseca radnog iskustva ili 30 godina, možeš dođeš i kažeš, brate, ti ne radiš ovo kako treba. Ja kažem, ok, ne slažem se, ali zašto? I onda mi ti kažeš zašto ne slažeš, ja kažem, pa da, ima smisla ili nema smisla. To je to. Opet, imamo koji je bio gore, koji je nestao. Nije bio zadovoljan odgovor. Šta kaže? Nije bio zadovoljan odgovor. Da, koji je nestao zapravo govorio je to o dvosmernoj ulici. Znaš, tako da moj odgovor je da oglas treba da bude iskren. Sad, ono što je opet nezgodno i što kao
opet je tržište rada takvo i pre nego što su se mikrofoni zapravo upalili, smo pričali o tome malo ko kako zapošljava i da li postoje ljudi na tržištu, ne postoje i onda kompanije žele malo da napumpaju sve te oglase da bi izgledalo što atraktivnije da ljudi... Oglas je hook. To je kuka, ali ako bih ja trebao da odgovorim jeste da treba da bude iskren i treba da bude baš za ono što toj kompaniji treba. Eto, tako sam ja pristupao. Šta je razlog tvog pitanja? Čisto me zanimalo, pošto sam ja barem primetio mnogo različitih oglasa i dosta istih oglasa, koji zapravo se ispostavljaju da kada dođeš da radiš na takve pozicije, zapravo to ništa ne bude kako je napisano, jer je neko samo, i to ne retko budu ljudi koji nemaju veze sa dizajnom da pišu oglas. I kad dođeš na intervju, ti već saznaš da je neko koji je napisao oglas, možda nema pojma o tebe. A možda baš zbog toga, zato što nema pojma, otišao je, ukucao UX dizajner i iskopirao prvi oglas koji je našao i stavio tu, jer možda je to najbolje što je umeo u tom momentu. Ja imam ideju za biznis ovog momenta sad. Arsenije, da pišeš ti, recimo, pošto imaš iskustva, oglase, defaultne oglase za posao. I onda preuzmu od tebe. Dobro. I onda to valja. A možeš i si video? Mislim, super jako... Super jako... Stanite u red, ništa. Super jako dizajner piše to. A meni se čini, to za hook je mnogo nezgodno kada je oglas neki tu da te namami. I ja odem na taj oglas, ja ne znam da li se oni obraćaju meni. Ja sam imala taj problem, evo, ponovno ću se vratiti na onaj moj nesrećnu prijavu za posao. Ja nisam znala da li sam to ja, jer je to tako napisano, sam ja stala kao, čekaj, sad moram da se preispitam da li ja upadam u tu priču. Verovatno. A to deluje kao da je mnogo iznad. Da, to je baš to što on rekao. Ti imaš ljude koji rade na poziciji design lead, head of UX, bla bla. To sad pričam striktno za seniorske pozicije, zato što seniora nema i traženi su po suvu zlato. I ti onda njima moraš da daš to kao titul, nešto. Ti njemu ako napišeš senior UX, oni su znali, ali ja nisam senior, ja sam head of design, ne znam, ja sam lead of everything. Mislim, znaš, tako da ti njemu u tom naslovu moraš da im daš različite ponude da možeš da budeš i lead i senior, a ti suštinski si senior. Da, ali... Pa mislim da, izvini. Kaži. Pomenula si sad head of i senior, to je velika razlika između head of i senior. Ogromna razlika, kao da je drugačiji posao u pitanju. Mislim da je to malo preuzeta ta logika od programerskih pozicija. Zato što dizajneri su vrlo često introvertni i to je ono što se zaboravlja u tom nekom psihološkom momentu da, čini mi se, možda grešim, vrlo moguće grešim, pre ćemo da apliciramo za nižu poziciju nego za onu višu, jer vrlo sumnjamo u sebe. Govorimo o množini. Ali bila je, ne, ja sam birala između veoma visokih pozicija, u svakom slučaju su one seniorske obe, samo imaju drugačije, pa ne samo zvanje, nego obaveze. Ja nisam htela da vodim tim i ko ne, okej. Ali svejedno, mislim, nisu svi možda hrabri da kao apliciraju za poziciju koja je zvučno creative director. Mislim, čoveče, čekaj, ono. Ja sam imala slučaj, možda isto bilo čisto da vidim. Bilo je koliko grafičnog dizajna, ja sam grafična. Da li radi taj mikrofon? Mislim, ali osjećaj je dobar. Pusti glas, imaš mikrofon. Tu sam, pa ništa, dobila sam mail u kome su oni mene svrstali da sam ja senior, zato što imam 15 godina radnog iskustva i jel da malo sam srednja, možda ne vidim, ali kao, to je to. Prvi neki oglas koji sam se prijavila i rekli su mi, nama treba neko sa manje znanja i mislim, to je njihovo neko viđenje. Znači, ne, mislim im odgovarao. Kako da vam kažem? To je sad pitanje ono da liči za nominaliti. To je baš ono što je totalno paradoksalno i glupo, zato što ja sam, na primjer, 4 godine bila u vakuumu, zato što sam majka dvoje male dece i sedela sam za stolom, a jesam radila, to nije taj incident kojim sam radila pre toga. I onda je, na primjer, meni bilo teško iz te pozicije da se ponovo vratim u industriju, godine su
kao u korporaciji i onda neko u korporaciji kaže, ej, gde je to? Možda ti pošaljem i ovaj oglas. A može, da. Tako da mislim da je najbolje ono što je Nikola rekao, morate da radite to definitivno iz srca i da vam uvek stomak radi da hoćete još i dalje i mislim, da smo seniori, jer smo ovo, jer smo ono. Ja mislim da je nama Maja upravo završila priču. Ja bih samo... Sa jednom lepom notom na ovo naše kukanje. Samo njemu da dodam, pošto sam isto pisao oglase za posao i svema ovoga što je Arsen je rekao, isto kao važno je da napišeš koja su očekivanja, šta ti u tom momentu pretpostavljaš da će osoba koja će da se zaposli tu, šta će da radi, ali moj način pisanja oglasa je bio malo možda specifičan, u smislu što to je prvi kontakt budućeg zaposlenog sa firmom i tu bi trebalo između ostalog da se da neka naznaka kulture firme. Ja, pošto sam bio taj kreativni direktor, koliko god zvučalo, kako god, preveliko, moj posao je bio da tu kulturu firme na neki način sažvaćem i da implementiramo taj oglas. I to je manje više zvučalo kao radit ćeš to i to, a ono što ne znaš, naučit ćeš, nisi debil. Ne tim rečima, ali čitalo se iz tog oglasa nešto slično, jer je to zaista onako kakva je ta firma. Imaš neki drugi lik ili žena će da razmišlja za tebe to šta ne umeš, naučit ćeš, obezbedit će ti se. I dešavalo se da su se ljudi prijavljivali za posao i kad su ih pitali, ok, zašto ste vi došli ovdje, ako je ta firma super poznata u Švici i veliki su klijenti, bla, bla, zbog oglasa za posao. Pročitali su oglas i to im je izgledalo pitko, iskreno, fino, normalno, nenadobudno i to je dosta ljudi privuklo i mislim da nije bez veze kako ćeš da napišeš taj oglas za posao. To je fenomenalan moment, to što će neko da naučiš nešto. Mislim, mene bi to definitivno privuklo. Zato što mi moramo stalno da učimo, ne mislim ono i uz knjigu, ali to je ono što ovde, sad pogledali smo. Da. Ali to fali, da, to baš fali. Jovana, nas tamo... Da, ja sam tamo čujete. Hoćeš mikrofon? Ali ne radi. Mislim, ako želiš malo da osjetiš kako držati mikrofon. Rado sam čuli se. Malo sam samo pojavno, to ne radi. Da, ne radi, okej. Ja sam samo da kažem iz neke moje malo drugačije perspektive. Mislim da samo ne čuje se. Čuje se. Da. Iz perspektive imam osjećaj da malo previše stavljamo sve u isti koš. Bilo dizajn, bilo menadžment, jer bar ono što sam ja iz mog malog iskustva mogla da vidim da imaju jako puno nivoa dizajna, jako puno vrste dizajna, jako puno vrste tih menadžera. Samo što sam grešno kad je rekao da jedni menadžeri rade više s ljudima, drugi rade više s projektima, treći rade više kreativu. Mislim da najbitnije prvo da vidiš šta tebe vozi, pojma nemaš gde ćeš da završiš, mislim, seća se i moj početak u firmi je bio jedan i ja sam se fokusirala na jednu stvar, sad radim potpuno 10. stvar, ali sam konstantno gledala šta je ono što tebe vuče i ono što sam recimo primetila, baš što se tiče ljudi koji su imali predispozicije za menadžera od ovih dizajnera, više ljudi koji se bave UX-om, nekako su skloni tim menadžerskim sposobnostima i vidi se potencijal u njima pre nego u UI dizajnu, to su ljudima koji su bolji možda u UI. Ne kažem da je UX bitnije od UI, mislim, po meni UI je deo UX-a, UX je toliko širok, a nekako... Treba samo vidjeti šta je to što tebe vozi, ako hoćeš da ideš skroz u senioritet i samo to radiš u redu, ali zato što da bi išao u menadžment moraš malo da vidiš da li tebe vozi ona priča, interesuje me od svega pomalo, hoću da razmišljam o svemu pomalo, ako te to ne radi i hoćeš da radiš jednu senku 3 dana, onda možda menadžerstvo nije za tebe, ali na kraju dana možeš sebe zapitaš šta hoćeš. I samo ovo još jedno završao.
U našoj firmi mi smo imali sreće da klijent za koje radimo, apsolutno nas je prvo je video ako ima predispozicije za to, pitao nas je, da li bi rastu u ovom smeru, što je super, mislim da svi trebali to da pitaju, da bi pokrenuli to razmišljanje u tvojoj glavi, ali smo imali primjer devojke koja je odbila da uđe u menadžerstvo i ona rekla, meni je super da ja šljapam ovo, ja hoću da idem senioritet i to je to, hoću da se udam, hoću da imam decu i meni ovo dosta posla, ne trebaju još sastanci. Što je po meni najbolja stvar da ti razmišljaš šta vas na tebi interesuje i da te poslodavac pita da li bi rastu u tom smeru ukoliko vidi predispozicije. Hvala. Jel imate još neka pitanja? Ako ne, onda ja bih završila. Bilo je, ja mislim, još jedno pitanje. Ana, nisam te videla, izvini. Volim što vas manje više sve znam po imenu, to je lovely. Dodam jednu stvar iz iskustva malo većih kompanija. Oglasi se pišu tako što se piše šire nego od onoga što kompaniji zaista treba, što znači da ako nemate neke skillove, znanja i dalje treba apsolutno se prijavite, jer ćete svakako dobiti priliku da to naučite, tako da ne verujte oglasima, nisu tačni. Verujte sebi. Verujte sebi. Vi završavate umjesto mene, I love it. Hvala vam svima. Možemo da idemo u branč da popijemo piće ko želi. Mislim da su otvoreni, trebalo bi da jesu. Hvala mojim gostima divnim. Hvala tebi. Što ste proći. Hvala vama. Hvala tebi, hvala vama. Hvala. Hvala Vlado. I hvala svim ljudima koji su mi pomogli da Hani koja je fotkala, Nikola koji vas je dočekivao, moja sestra koja je ovde snimala. I to je to, ljudi, hvala vam.